Hokejaški klub Vojvodina u subotu i nedelju dočekuje na Spensu Celje iz Slovenije u okviru IHL lige. Podsećanja radi, Vojvodina je bila bolja u obe utakmice u gostima u Sloveniji. Pored mečeva u okviru IHL lige, hokejaši Vojvodine će 2. januara odigrati i pripremnu utakmicu sa reprezentacijom Srbije u kategoriji uzrasta do 20 godina za svetsko prvenstvo koje će biti održano u Litvaniji od 6. do 12. januara. Rivali mladoj reprezentaciji Srbije u grupi A, koja je prošle sezone izborila plasman u viši rang, bit će Velika Britanija, Japan, Rumunija i Španija.